Retko kada vam pričam o ljudima koje lično nisam upoznao. Ipak, o mnogima sam čuo dosta toga i voleo bih da sa vama to podelim. Naša zemlja je dala mnogo hrabrih junaka i sigurno je da ću nekoga zaboraviti. Neka mi Gospod oprosti. Želja mi je da sačuvam od zaborava junake, njihove zasluge, zbog kojih smo mi danas slobodni ljudi i svoji na svome. Pred sam početak leta 1882. okružnom načelniku u Svrljigu Vićentiju Beševiću i njegovoj ženi Dragi rodi se sin Dragomir. Bila je to ugledna porodica za koju je ceo niški srez znao. Mladi Dragomir je, koga su kasnije zbog oca prozvali Vića, završio osnovnu školu i 6 razreda gimnazije, pa upisa Vojnu akademiju. Izučio je visoke škole da bi ga na kraju proizveli u čin vodnika prvog konjičkog puka u Nišu. Kao tek svršeni akademac, mlad i ambiciozan, imao je sjajne rezultate, pa su ga vrlo brzo premestili za Beograd i to ni manje ni više nego na mesto vodnika eskadrile Kraljevske garde. I to samo u početku. Kada su malo bolje upoznali vodnika Beševića, unaprediše ga u ađutanta, pa u komandira eskadrona. Meseci su prolazili, a za to vreme major Dragomir je pokazivao koliko je pedantan i vredan vojnik. Mnogi su želeli, pa čak i stariji oficiri, da nešto nauče od njega. Bio je strpljiv, marljiv, pouzdan i tačan. Pored teorijskog znanja, i u praksi su mogli samo da mu zavide, ali nisu. Svoje znanje i veštine nije čuvao samo za sebe. Oni koji su ga poznavali lično su tvrdili da niko bolje nije vodio konjušnicu od njega. Sve je bilo čisto i uredno, a konji uvek namireni i negovani. Vojna pravila i propise držao je u malom prstu. Kao što rekoh, znanje nije čuvao samo za sebe, pa je vrlo često prijateljski učio one kojima je to bilo potrebno. Baš zato je bio omiljen i nadaleko poznat. Dobar glas daleko se čuje. O njemu su vojnici i oficiri često govorili, naročito u razgovoru za kafanskim stolom. Tamo gde nema vojničke formalnosti, gde je uvek sve nekako opušteno i neposredno. Tako je jednog dana taj dobar glas stigao do njegovog visočanstva, kralja Petra, koji je, kada je čuo za majora Viću, odmah odlučio da ga izabere u svitu prestolonaslednika Aleksandra. U poseti njegovom dedi, kralju Nikoli, dostojno je reprezentovao srpskog oficira u pratnji prestolonaslednika. Bilo je to pred sam oslobodilački rat. Čim je oglašen Balkanski rat, major Bešević stade moliti za 3 eskadrona 4. konjičkog puka. Niko nije sumnjao da je to pretežak zadatak za njega. Tokom oba Balkanska rata hrabro se borio sledeći dobro osmišljeni plan. Bio je dobar vojni strateg, planirao je ne jedan, već nekoliko koraka unapred. Ne samo da je znao kako da izvrši na vreme sve dodeljene zadatke, već je tokom ratova uspeo nemoguće. Iako su borbe bile teške, sačuvao je sve ljude i konje svoga eskadrona. Za hrabro držanje, veliki patriotizam, domoljublje i pokazane veštine, odlikovan je medaljom kralja Petra I, Danilovim krstom, Balkanskom spomenicom i Karađorđevom zvezdom 4. stepena sa mačevima. Učestvovao bi on i u velikom ratu i ko zna koliko medalja okačio na svoja hrabra prsa, da se nije teško razboleo i vrlo brzo umro. Bilo je to sredinom septembra 1915. u Kragujevcu. Poroda nije imao, ženio se nije. Posao i služba su mu bili sve. Eto, zato vam danas pričam o životu čoveka koga su mnogi voleli, svi poštovali, a ko će ga pamtiti, vidjet ćemo. Istorija ga, nadajmo se, neće zaboraviti. Vitez naše slobode, Dragomir Bešević.